Dobrodošli u Stanine recepte. Ovo su bele štangle sa orasima, jedan starinski recept koji se najčešće pravi zimi, za Božić, Novu godinu ili kao jedan od slavskih kolača. Pokazat ću vam način na koji ja njega pravim. Za bele štangle je potrebno svega nekoliko sastojaka, to su mleveni orasi, šećer u prahu, belanca i sok od limuna. Jako jednostavno, a veoma ukusno. Pa da vidite kako ja to pravim. Prvo ću umutiti belanca u čvrst sneg, zatim ću dodati šećer u prahu i na kraju limunov sok. Otprilike trećinu smese ću da odvojim gore za premazivanje, a u ostatak ću staviti mlevene orahe i to ću zamesiti. Pošto to nije dovoljno čvrsto, ovdje imam još oraha koje ću ovako staviti i zamesiti jer treba da ova smesa bude čvrsta. U ovoj fazi uvek dodatno dodam orahe. Ja sada formiram jedan veliki pravougaonik, otprilike prst debljine. Tako će mi biti lakše da sečem štanglice. Belanca ću namazati preko i kad to sve izravnam, onda ću da isečem. I ovako to tako izgleda. Nadam se da se vidi. I sada ide u pleh. One su isečene i sada idu u rernu na sušenje sat i po vremena na 80 stepeni. Štangle su gotove, one su se osušile
Znači nisu se pekle, sušile su se faktički sat i po vremena na 80 stepeni, kao što sam rekla. Ostale su bele gore, kao što i treba. Evo ovako izgledaju sa ove strane. Ostavit ću ih da se potpuno ohlade. Inače mirišu predivno, ukusne su, mogu dugo da stoje, ukoliko se ne pojedu brzo. I to bi bilo to od mene za danas, pa mi se vidimo uskoro sa nekim novim videom. Pozdrav!